Zaista mi je zadovoljstvo da vidim ovakav ambijent kod nas u gradskoj upravi. Mi smo danas ovde kako bi dodelili stipendije talentovanim sportistima. Možda pre same dodele da kažemo pre svega ovim najmlađim našim učesnicima, što uvek pričam kad su sportisti u pitanju. Vi znate da živite i u najlepšoj zemlji i u najlepšem gradu na svetu i taj grad ovog puta želi da stipendira uspeh, a uspeh i budućnost vašeg grada u sportu, naročito ste vi koji ste danas prisutni ovde. Kada govorimo o stipendijama, treba da kažemo da grad Pirot već 11 godina stipendira uspešne sportiste i da od 2012. godine je uloženo 11 miliona 124 hiljade dinara u stipendiranje. Kriterijumi na osnovu kojih se dodeljuju stipendije vezane su pre svega za postignute rezultate na takmičenjima koje su prepoznate od Sportskog saveza Srbije, naravno Ministarstva omladine i sporta, kao i od Olimpijskog komiteta, a naravno i članstvo u reprezentaciji je važno. Finansijska sredstva iz budžeta grada Pirota dobijaju sportisti uzrasta do 26 godina i u 2022. godini mi imamo 14 stipendija u ukupnom iznosu od 486.000 dinara. U 2022. godini isplata stipendije je u rasponu od 2 do 8.000 dinara, što znači od 18 do 72.000 dinara obračno. Takođe treba reći da Pirot kao grad sporta ulaže u sport otprilike 186 miliona 722 hiljade dinara, od kojih 109 872 ide sportskom centru, 76 miliona i 400 hiljada dinara ide sportskim klubovima, stipendije, kao što sam rekao malo pre, 486 hiljada dinara. Takođe, veoma važno za nas jeste da je svaka godina u Pirotu godina ulaganja i u sport, ali i u sportsku infrastrukturu, i mi smo izračunali da samo ove godine učestvujemo u projektima koji su vezane pre svega za sport, ali i za kulturu, u iznosu od 1 milijardu dinara. Dakle, ove godine postižemo ono što do sada nismo postigli, računam tu i izgradnju otvorenog bazena, terena sa veštačkom travom, ali i sajamski prostor, malu otvorenu scenu i naravno renoviranje Doma vojske, gde takođe, koji takođe ima nekih dodatnih tačaka sa sportistima. Dakle, ulaganje u sportsku infrastrukturu je ono što je obaveza naša svake godine, ali ulaganje u program, u sportske klubove i uspešne sportiste kakvi ste vi danas ovde je takođe naša obaveza. Ponavljam još jednom, vi ste naša budućnost, stipendiranjem vas mi ćemo stipendirati uspeh koji ćete postizati, nadam se, na takmičenjima gde ćete biti učesnici. Ja vam u ime grada Pirota želim svu sreću i šaljem vam poruku da se na grad Pirot uvek možete osloniti. Hvala vam, ja bih